repliku, objasnite šta. Izvolite. Odmah da se razumemo. Gospodin koji je govorio pre mene, vodio direktno dijalog sa mnom. Obraćao se meni. Ja nemam ništa protiv što on pominje Demokratsku stranku Srbije, ona treba da odgovara. I Demokratska stranka treba da odgovara za ono što su oni radili u tom periodu i lica koja su tada bila tu. Evo, gospodin Nedimović je bio u toj stranci, ali nije on odgovoran za to što je Demokratska stranka Srbije radila u to vreme, pa ne može se njemu spočitavati, iako je i on iz istog mesta kao i Bubalo. Ali ja isto, evo, zajedno ja i gospodin Arsić mislim da možemo se složiti oko jedne stvari. Da, ta lica koja su upropastila Srbiju, koja su nam haos nanela u postupku privatizacije, koja je krenula, znači, sa Agencijom za privatizaciju, sa Bubalom, sa Đunićem, sa Sinišom Malim, pa preko znači, Bubala, znači, rekao sam od Vlahovića do Bubala, Dinkića, pa ne znam ja do koga iz SNS-a, da moraju da odgovaraju. Da moraju da odgovaraju da budu procesuirani. Da se podnesu krivične prijave i da se sprovedu postupci do kraja. A ne kao u slučaju Mlađana Dinkića da obustavi. Tužilac koga je postavio, šef BIA, znači on obustavlja postupak. Pa čak i premijer, odnosno predsednik vlade, kritikuje te postupke. Kritikuje kako, kaže, nema odgovornosti Dinkića i Karića. Ako njih nema, koga ima? A ja sam ovde prozivao Mirjanu Labović koja je veštačila u slučaju Bogoljuba Karića. Da je nekompetentna, da je kupila diplomu. I Ministarstvo pravde ne reaguje po tom pitanju. Ajmo onda, ako ste i vi saglasni, kao što sam i ja saglasan, da neko mora da odgovara za sve što se nama desilo u prethodnom periodu, za sve te kvazi privatizacije, za sve što je opljačkano i oteto od ovog naroda i za celu tu situaciju da je 800.000 ljudi ostalo bez posla i da smo mi danas u materijalnom položaju u kome se nalazimo. Ne može da ostane paušalno prepucavanje u Skupštini, nego mora da dobije neki epilog i konačno moramo da uspostavimo sistem odgovornosti. Jer ovako neće biti dobro ni vama, ni meni, ni bilo kome u Srbiji. Imate.